Ma jok. Ma ne, mi smo samo pričali bukvalno ono. Gde bi pravili? Ja sam rekla bih pravila u Beogradu na neko, pored vode negde i da nema ono mnogo gostiju. Da bude sve onako prelepo, da bude manje ljudi. To smo pričali, to je sve. A mislim, ne to, idi nego... Idi Miću. Nego sad što ste vi planirali svadbu i trebali ste se veriti i sve to, pa ti sad ono čudno kad se dešava svadba, ali nije prava. A kad mi bude prava svadba, brate, ja mislim da ću da se onesvestim 16 puta. To je mnogo stresno, ma daj, oni to. Stres na maks, ono. Ma gde?